Pozdrav svima. Evo nas, vratili smo se sa... Malo smo kopali, evo našli smo neke rude, napravili smo obojici mačeve, pikove i napravili smo chest plate. Sada ću ja da odnesem još ovo 49 irona da nam se ispeče. Usput... Ja pravim petofnice. Ekstra. Usput našao sam ove dijamante pa rekao ajde da snimamo. I Feniks je našao još dijamanata. Koliko si našao? Ja koliko vidim ovdje ima 2 dijamanta. Ja sam našao oko 4-5. Vidjet ćemo sada kad iskopam. Sad ćemo da vidimo. Vjerovatno ovdje ima i više, a možda i nema, ko zna. Ima više. 3 za sad. 4. Sad ću vidim. 1, 2, 3, 4, 5. Ima li još jedan neki? Nema, 5 dijamanata imam. Odlično. Imamo za pik. Opet creeper. 3 put creeper me dosad eksplodirao, za malo da me ubije jedan put. Našao sam ovu pećinu koja... našli smo ovu pećinu kod... Kada je Feniks kopao na dole ispod one naše mini baze, ono šta je već. I... Još dijamanata sam našao. Ekstra. Sada, jeli? Da. Super. Sada... Našli smo... Uje. Šta 3. je ovo? Ima ovdje negdje spawner. 3 dijamanta za sada. 4. 1, 2, 3, 4. Iskopaj ih, slobodno. Za sada ja imam 8 ovamo. S onima nama, to ima 8. Sad ću im 1, 2, 3, 4 dijamanti. Idem za svaki slučaj da ih pokupim. Da, on nije da Feniks nije tad da iskopa jer da bi vi vidjeli to u epizodi. Da ne kažete posle da smo čitovali. Da. Opet creeper, ja ne... Ako hoćete li Oh my god, znaš kicko je falilo sada ubrim. Ovo nemoguće. Šta se sada desilo? Znači, creeper je eksplodirao bukvalno pored mene dok ja se bijem, dok je jedan creeper plivao u lavi, ja se gledam njega kako umire, samo odjednom sa strane mi creeper eksplodirao. 8 dijamanata imam. Ja, kako sam se zeznuo. Vrate, znači mi smo ekstra krenuli s ovim. Nisam poneo drvo da napravim još pickaxe-ova. Zeznao sam se. Ja imam 61 iron, sad ću polako da se vraćam. Aj, vrati se pa kad dođeš, teleportuj se i donesi mi drva, molim te. Ili mi napravi ti gore pickaxe. Kako hoćeš. Sad, šta je problem? Ipak imam ekstra. Teleportuj se do mene pa pošto znaš gdje je kuća, samo idi pozadi. Čekaj, molim te, samo... Plašio sam se da neko nije pored mene. Ja imam 8 dijamanata. Još ironom. Vrate, irona sam mnogo našao ja. Ja onako. Pa da, ti kopaš pravo, ti ideš straight mine. A da bi našao dijamante jer nam trebaju. Ali čovječ, ne mogu da vjerujem što su mnogo dijamanta toliko našli već na početku. Hoće nas danas. Da. Dole nema ništa. Još iron ovdje. Dosta irona ima, dosta. Dosta, vala. Sad, ja i Feniks smo se do malo predogovarali kada da završimo ovaj serijal. I meni je palo na ideju, Feniks je prvo rekao dok se stvarno hardcore je dok ne umremo, to i jeste. Ali ja sam mislio to može da potraje i to. Ja sam mislio dok ne ubijemo ovo bossa ili barem samo ender zmaja. To je palo na pamet, ja sam kopao i meni je izletao silverfish. Pa sam rekao da nisam našao ovog
Ender Dragona i onda smo... Ender Portal, ne Ed- Ender Dragona. Ender Dragon se nalazi Ender Portal. Brate, ja ne znam šta je ovo što mnogo Irona ovako nalazim. Ovo se ne nalazi tako baš. Ja imam Irona 25. Ne skupljam ja nešto mnogo Irona, niti ga nalazim. Dosta. Ja ga nalazim po ovim pećinama, to je nevjerojatno. Našao sam pećinu. Da istražim. Hoćeš ja ili... Čuvaj se. Dobro. Sad ću se teleportovati do tebe. Ovo je glupi gravel. Ajme, pomogni ovo da istražim. Evo ti moj Iron, pa stavi da se ispeče. I napravi sebi patofnicu. Makni se samo da prospijem vodu. Super. Evo i tamo da prospijem pa ti istražuj. Istraži ti tamo, evo prosio sam ti vodu. Ne tamo, ne tamo, ne tamo, ne tamo. Sa druge strane ove. Imam ja drveta malo. Šta piće? Šta piće, ne. Treba mi crafting table. I jedna daska. Nema tu ništa, ajde vam. Ima, Iron. Ja ću kopam ovako, još pa. Ajde. I pik će da mi pukne. To nije dobro. Dobro. Zatvorio sam ovo. Još jedan emerald. To je odlično. Da bi se tradovali sa ovim seljacima ako to uopšte nađemo u ovom serijalu. Da. Mada mislim da ćemo naći jer znam na hardcore-u Da. skoro svi nalaze sela. Da, u prvoj epizodi od svakog što pogledamo onako u prvoj epizodi svako nađe selo. Ali svako kog smo pogledali svako nađe selo u prvoj. Znaš ko još nije našao? Ko? Mi. A da. Još jedan emerald. Čoveče, šta je ovo? Taman sam našao Iron, ali puk mi je pickaxe mi je pukao. Šta mi je danas? Imam šteki 26 Irona. Idem još onaj emerald da pokupim pa... Da se vraćamo gore. Pa mogli bi. Čekaj samo da vidim šta još ima ovdje. Imamo i dijamant i sve što nam je potrebno. Pa da. Mislim da bi u ovoj epizodi počeli da pravimo kućicu ili nešto tako. Vidjet ćemo. Pa ne bi baš u ovoj epizodi, to sam planirao u sljedećoj. Jer u ovoj epizodi još kopamo i onda u sljedećoj radimo i gradimo. Da se teleportujemo do tebe. Ajde, teleporti se. Idemo Gdje gore. kuće? Evo ga Iron. Ja nisam imao pickaxe pa nisam mogao da ih skopam. Ajde, ja ću otići. Znači imamo Irona 2 steka skoro. Ja imam 20 i nešto. Ne ja, nego sve ukupno. Samo ja ne znam gdje si kopao. Aha, evo ga. Pokupim malo uglje, pošto nemamo. Ja imam dosta uglja. Koliko? Stek. Pa dobro, to nije mnogo. Ali dobro, imamo gore još uglja. Da, ali treba će nam ipak. Kad se malo bolje razmislim, ipak će nam trebati. Vidite ovdje je Iron. Ovo je inače samo da bi se malo opustili od Minecraft mini igara. Jer kao bi samo snimao Minecraft mini igre, nije samo to. Snimat ćemo i ovako Minecraft obični survival, ali prvo ćemo početi malo sa hardcoreom, pošto mi je zabavniji nego survival. U survival ubijete neko, možeš opet da se disponuš, opet uzmeš stvari i sve. A ovako ne, jednom umreš, gotovo. Tako da treba veoma oprezno se igra. Da. I zbog toga smo ja i Fenix već na početku jedan drugog savjetali kako ćemo da igramo. Čim naiđemo na creepera, bolje beži. Jer stvarno creeperi znaju da budu katastrofa zeznuti na hardcore-u. Evo ovdje još Irona. I ovdje lave. Teleporti se kada budeš dolazio gore. Čekaj samo da vidimo ovdje oko lave ove da nema neki Ja div. sam kući pa rekao da se teleportuješ kada Aha, dođeš. samo...
to mi Jer treba. ti si ovdje našao lavu, a nisi istraživao oko nje. Pa nisam, jer... Nisi imao vodu. Da. Napravit ću ovdje još jedan chest. Da možemo ovdje Sad stavljamo. dolazim kući samo minut da ovo iskopam i da vidim šta ima tamo. Možda nađemo još neki dijamant. Ove dijamante ću ostaviti u chestu. Da. I ovaj gold da stavim da se peče. I gold će nam trebati u ovom serijalu jer da napravimo ove zlatne jabuke. Da, kad umiremo i to. Na šta smo se samo nismo setili, ako naiđemo na vešticu, nismo pokupili mlijeko. To zna da bude katastrofa zeznuto. Jer ono, ako vas jedan put nacilja sa onim njenim potionima, dobijate onaj potion poison i s tim ste znači gotovi. Samo ako nemate neki dobar armor. Ne, ovdje ne ostaje pola srca, ovdje te direktno ubije. Zbog toga sam i rekao da će nam trebati ovo. Mlijeko. Da. Ja sam napravio 2 iron pickaxe i da napravim još ovih kamenih. Više nemam ovaj pickaxe, tako da vraćam se kući. Imamo 3 dijamanata, što je ekstra. Imamo... Koliko imaš irona? Ja sam stavio da se peče. Imamo skoro 2 steka irona. To je isto ekstra. Napravi još jednu pećnicu. Imam ja. Napravi meni bucket. Evo ovako. Sad mislim da je ovo dovoljno za epizodu, pošto smo dosta snimali. Da. Ok, ljudi. To bi, mislim da bi bilo dovoljno za ovu epizodu. Mi ćemo nastaviti još malo da kopamo i tako to. Tako da vidimo se u idućoj epizodi. Pozdrav! Ćao!